A ukoliko ispred svojih zgrada ili kuća niste očistili sneg koji je padao prethodnih dana, može da vas zadesi i kazna od 10.000 dinara. Ona je i 5 do 10 puta veća ako sneg niste očistili ispred svojih lokala. I znate li koje su vam obaveze i dokle treba da čistite vi, a odakle je čišćenje u nadležnosti komunalnih službi? E, ako ne znate, sad će vam reći to Danijela. Ona to proverava ovog jutra i ona je u jednoj od beogradskih ulica u kojoj ima najviše lokala. Ja ti želim dobro jutro. Šta si ti zatekla? Očišćeno sve, mada je sneg i okopnio. Dobro jutro, drago, pozdrav tebi i svim gledalcima Muranka na K1 televiziji. Evo nas u bulevaru. Prošli smo Rooseveltovom ovoga jutra dok smo dolazili ovde na prvo uključenje i ono što smo videli jeste da su trotoari poprilično očišćeni. Druge službe čiste, kako da kažemo, parking prostore i zelene površine, ali u svakom slučaju može i da se dobro hoda ovim glavnim gradskim ulicama, a može, boga mi, dobro da se trči, pošto smo od jutros videli i nekoliko hrabrih dama na prvom mestu koje su trčale Rooseveltovom ulicom. Ovoga jutra, da kažemo, subjektivni osjećaj je da je toplije, ako može tako da se kaže, nego prethodnih jutara. Temperatura u Beogradu je trenutno minus 2 stepena, bar ovde gde se mi nalazimo. I danas će najviša dnevna biti 2-3 stepena iznad nule. Još sutra će jutarnje temperature biti u minusu, najviše dnevne ne mnogo iznad nule, ali od nedelje nam kreću sve, da kažemo, topliji dani. Zašto ovo govorim? Temperatura od 5-6-7 stepeni, kakve će biti od nedelje, pa sve do četvrtka iduće nedelje, usloviće da sneg koji je na krovovima i na terasama počne da se topi. I mi ovoga jutra upravo skrećemo pažnju na mogućnost formiranja ledenica, kakve možete da vidite i sada u našem kadru. Ova je u odnosu na neke kakve smo snimali ranijih godina i mala, ali je dovoljna da predstavlja opasnost ukoliko se u nezgodnom trenutku otkači i padne na trotoar. Ne bi bilo dobro da prolaze ovu da građani u tom periodu, pa ćemo ovoga jutra podsjetiti i šta su čije obaveze kada govorimo i o čišćenju snega, ali i o uklanjanju ledenica. Gospodin Dragan Radonjić iz inspekcije opštine Zvezdara, načelnik inspekcijskih službi, je moj sagovornik ovoga jutra. Gospodine Radonjiću, hvala vam što govorite za jutarnji program K1 televizije. I evo prvog pitanja. Kakva je situacija na Zvezdari od kako je počeo da pada sneg? Znaju li građani šta su njihove odgovornosti? Dobro jutro gledaocima na K1. Što se tiče opštine Zvezdara, mi smo bili spremni, normalno, pošto ne radimo ovo od jučer, neko smo dugi niz godina na ovim poslovima. Moji inspektori, to je inspektori odelenja za inspekcijske poslove opštine Zvezdara, su bili već na terenu od ponedeljka kad je počeo prvi sneg i, znači, prvo je njihovo bilo obilazak ovih centralnih gradskih ulica gde više i građana prolazi, što se, znači, to se tiče bulevar i poprečne ulice Bulevar Kralja Aleksandra do Cvetkove pijace i malo dalje, i svi delovi drugi koji su dosta prohodni za pešake. U prvom redu su oni opominjali vlasnike lokala, predsednike stambenih zajednica. Što se tiče predsednika stambenih zajednica, mi imamo bazu podataka sa svim predsednicima na svih zgrada na našoj teritoriji, tako da smo sa njima u kontaktu i telefonski. Evo, sad mogu samo da kažem i ovo što ste sad rekli što se tiče ovih ledenica malo pre. Mi ćemo svakako već danas da se čujemo sa predsednikom, upravnikom stambene zajednice ovog broja Bulevar Kralja Aleksandra 81 i upozorit ćemo stanare, upozorit ćemo u stvari njega, da se ovo otkloni u slučaju za nekoliko dana dok oni to ne otklone, da barem stave neku traku ovde da bi pešaci morali da ne prolaze baš tom tačkom ispod koja bi bila možda ovo. Znači, inspektorima ću već danas odmah reći da obiđu i ove teritorije, da obiđu tu teritoriju i svuda da pogledaju gore, znači da vide moguće neke nove ledenice koje su bile. Znači, jer teritorija je velika, a inspektora imamo toliko koliko ih imamo, tako da moraju da su stalno na terenu. A i sami ste rekli da je sad minus 2,
malo je hladno, dok stojimo nije baš, kad se krećemo i u redu, ali dok stojimo je malo hladnije. Da. E sad ovako, kada počne da pada sneg, čini mi se prvo je negde najteže dogovoriti ko će uzeti lopatu u ruke. A kad se to dogovorimo, onda kada izađemo ispred zgrade, negde je pitanje, a dokle je naše? Znači, ako nismo toliko odgovorni pa da očistimo ceo trotoar ispred svoje zgrade, šta je ono što moramo da očistimo? Je li to 3 metra, je li to 5 metara? Koliko je, recimo, evo, oko kioska, koliko oni treba da očiste? Oko kioska trebaju da očiste po zakonu 5 metara oko kioska. Normalno ovde sad već 5 metara bi bila već bi bio i udarali bi u zgradu, što znači da bi sigurno trebali da očiste neki period, neku površinu gde bi mogli nesmetano da se ove. Što se tiče kiosaka i ovih privremenih objekata koji su postavljeni, sa njima najmanje problema imamo, zato što oni i to očiste da bi dobijali robu i da bi to sve sa te strane su oni, ne mogu ništa da kažem što se tiče toga. Što se tiče kaznenih mera, mogu da vam kažem da smo uvek išli na to da ih prvo upozorimo i da pokušamo da ih opomenemo da urade ono što bi trebali da urade. Znači, ove godine, pošto je ovo traje već nekoliko dana, znači od ponedeljka, to je recimo ovo danas, ako kažemo da je to već peti dan, nismo ni jednu stambenu zajednicu, ni jedan lokal, ni jedan kiosk kaznili. Tako da idemo na neko upozoravanje i za sad nemamo nikakvih problema što se toga tiče u ovom gradskom delu. Naša opština je velika i Mirijevo i Mali Mokri Lug i sve. Trudimo se da obiđemo što više možemo. Vi u vašoj službi imate 9 inspektora. Rekli ste i sami, teritorija je velika, ne možete sve da obiđete u danu i najčešće radite po prijavama. Kako one funkcionišu i ko vama prijavljuje da ispred neke zgrade ima neočišćenog snega ili ima leda ili sa neke zgrade visi ledenica? Kakve su procedure? Prijave se podnose ili elektronski preko sajta ili na naš sajt inspekcije koji mi zavodimo kao prijave. Prijave mogu da budu i anonimne, mogu da budu i sa potpisom ili sa nekog maila. Ako stižu sa nekog maila, mi smo dužni da uputimo, to jest da odgovorimo na isti taj mail. Obično su prijave, retko su prijave baš od stanara iz te zgrade. Prijave mogu da budu iz nekih susednih zgrada i mogu da budu ako se desi da nije očišćenja ili ne daj Bože da je neko pao ili da se neko povredio ili ove godine nismo imali takih prijava, tako da ljudi su koliko toliko su odgovorni da se brinu i shvataju da vlasnici stanova nisu vlasnici samo vlasnici svog stana, ali su vlasnici hodnika i prostora ispred i dvorišta i svega toga. Ne samo da su ono vlasnici svog stana kad uđu na ulazna vrata, da je samo to njihovo. Vi ste odštampali i obaveštenja na kojima su negde, da kažemo, predstavljene i obaveze građana i odgovornosti, ali i deo onaj koji se tiče kazni. Da li ste već to počeli da delite u zgradama ili čekate još malo? Jel treba da nas podsjećate? Jel imate utisak da nismo baš odgovorni koliko bi trebalo? Pa, delimično, ja mislim da i treba da se podsjeća, jer ipak prošla zima nije toliko bila jaka, bila je blaga. Što se tiče tog obaveštenja, mi se trudimo da ih obavestimo bilo pismeno ili kažem kao što smo u kontaktu sa mnogim upravnicima, naročito ovim profesionalnim upravnicima koji ono normalno imaju svoje maila i adrese, tako da možemo da im skeniramo i da im pošaljemo da bi oni svojim stanarima gde su profesionalni upravnici to i podelili. Ali smo ranije godina razmišljali smo i ove godine da to obaveštenje stavimo i na naš sajt naše opštine, pa i ljudi sve više gledaju naš sajt radi raznih nekih stvari i dešavanja, tako da se i to obaveštenje vidi. Vidjet ćemo sad ovih dana kako se bude kretala situacija, možda ćemo danas i već staviti na sajt, a kao što ste i sami rekli u uvodu da se očekuje neko otopljenje, tako da pratimo što se tiče tog vremena. Koliko su meteorolozi tačni, to ćemo vidjeti.
često kažu da mi najozbiljnije shvatamo neke stvari kada nas kaznite, odnosno kada dobijemo po džepu. I mi sve okolo naokolo, ali ne kazasmo, kolike su te u stvari kazne. Jel može ta jedna kazna koju vi napišete zaista da tog, da tog nekog ubedi, da uzme lopatu u ruke i da uradi ono što mu je posao i obaveza kada padne sneg? Pa mogu reći da, da deluju kazne, ne sad što se tiče samo leda i ledenica, jer naš opseg i širi što se tiče kažnjavanja, to je prekršajnih naloga. Ovde su kazne nisu male i razlikuju se za pravna lica i razlikuju se za fizička lica. Za fizička lica su kazne kazne su različite za ledenice i za čišćenje snega. Za čišćenje snega su duplo manje, znači za pravna lica za čišćenje snega su 50.000, a za ledenice su 100.000. S tim, ako se plati od roka od 8 dana, da se plati upola te cene. Ako ne, onda se ide na sud i u neki postupak, kroz sudski postupak se to naplati. Za fizička lica su 5.000 i 10.000. Isto, znači, ako se plati u roku od 8 dana, to je upola cene. Znači, mislim da ta kaznena politika je poučna za građane. Možda im nije zanimljivo, ali vam kažem, idemo, što se tiče snega i ledenica, idemo više na neko upozorenje i buđenje neke svesti da ljudi se brinu samo o tom. Mislim da iz godinu u godinu je to sve bolje, nije baš idealno kao što bi trebalo da bude, ali tu je sve povezano sa svim drugim stvarima, ne samo sa svesti građanima. Mnogo vam hvala što ste govorili za Uranak na K1 televiziji. Dakle, ako niste očistili ispred svojih kuća, čim se probudite, onda osvestite da vam je i to obaveza, pa lopatu u ruke. Ako ni zbog čega drugog, onda zbog četvrtka iduće nedelje. Zašto? Zato što je za četvrtak prognozirana kiša, a u toku noći će temperatura biti u minusu, pa vas ujutru ispred rođene kuće može dočekati i led. Bolje je na vreme da brinemo o tome, da ne budemo povređeni ni mi ako slučajno tu da padnemo, a naročito neko je slučajni prolaznik pored našeg doma. Drago. Dobro, hvala ti, Danijela.